I zdrav svima i dobrodošli na moj kanal, zapravo dobro jutro. Danas ću vam snimati kako se izgleda neka moja dnevna rutina kada sam kod kuće u toku leta, možete čak biti i poslednja rutina ovako kod kuće. Uglavnom, ustala sam, vreme buđenja mi se menja odnosno na to kakve obaveze imam, ali vidjet ćete doručak, ručak, sve neka da kažemo klasika, kao i svi proizvodi koje koristim. Uglavnom, ja poslednjih 5 godina retko kad perem kosu uveče, uglavnom je to ujutru, posebno više ne idem na fakultet, u školu, kako god, tako da imam vremena ujutru da operem kosu i budim mnogo lepša kosa u toku dana. Sad ću vam baciti šampone koje sam koristila i ono bez čega, bukvalno ne znam kako bih, jeste ova Tangle Teaser četka, kako bih očišćala kosu i otprilike to će biti to, ja ću kosu ostaviti sama da se suši. Inače se sigurno sećate ovog Negin ulja koje uopšte iskreno nisam toliko koristila, samo sekund, tako da ću ga sad staviti na krajeve. Inače radim to dok mi je još kosa prilično onako mokra, vlažna, jer sam gledala kod Neginu videu da i ona to radi sa svojom kosom. I've never really been the one who's worried. Always been the one who's keeping it cool. Dan inače uvijek započinjem sa kesicom zelenog čaja, međutim želim da znate life hack. Ova šolja uopšte nije prljava, znači skroz je čista, međutim zeleni čaj puša u boju i meni se mnogo puta desilo da mi kesica ostane u šolji cijelu noć, tako da je ovo bukvalno nemoguće oprati. A onda Raf obavezno laje, zato što on ne može sići dole jer je malo ostario, pa moram da ga spustim. Tako da na miru on sad jede svoju hranu i pije vodu i ja mogu konačno doručkujem. Evo ovako, nešto što jedem već pa ima preko mjesec dana jesu ove ovsene kaše proteinske. Ja sam sad to ovdje ovako spakovala da vidim samo, nemam, sve su mi ove voćine, meni su kusni čokoladne, verovali ili ne, iako nisam neki kao wow ljubitelj čokolade. Međutim, volim i ovu. E sad, okej, ono što mi se ne sviđa možda jeste što imam mlijeko u prahu, ali prosto proteinska kaša, pa nekako je logično. I kod nas mislim da ni nema tih nekih veganskih kaša, a da su dobre i da nemaju milion kalorija. E sad, mini life hack, pošto smo pojeli sve one jagode koje su nove. Evo, gospodine. To je, sve sveže jagode su pojedene. Ja sam ovdje ubacila kupine iz zamrzivača, tako da sam sipala malo vruće vode da se otope. E, a ovako bi izgledala ta ovsena kaša. Nije da ima toliko ovsenih kao što ima u nekim drugima, ali ima taj kao whey protein koji meni je okej i zasiti me skroz do bukvalno pola dana, tačnije do ručka. E ovako, znači ovo bi bilo bukvalno svako moje jutro. Ovdje imamo ovsene, ja ih napravim da su malo više vodene jer ih ostavim sad malo da ostoje, pa će se onako stvrdnuti i unutra su kupine. Svaki dan mijenjam šta konkretno ide u njih. Tu mi zeleni čaj prvo pijem njega, pa onda jedem i završavam sve obaveze koje imam na laptopu. I evo kako izgleda posle par minuta. Ono bez čega ovaj video ne bi bio realan, jeste klima bukvalno u svakoj sobi, pa i ovdje u kuhinji kada sedim. U svakom da klipim sve dugmiće da bi išla gore dole, tako da eto. Baby girl, you're so fine, I can't get you off my mind, ooh girl, nah, nah. E ovako, ovdje mi je bilo lakše snimim voiceover. Uglavnom kafu se trudim da ne pijem pre 12, ne znam zašto, zato što želim kao sebe da limitiram na jednu dnevno. Najviše volim da koristim kapsule ili da to bude neka kafa na fazon amerikana, znači bez ičega, čak ne stavljam više ni badevo mlijeko, ništa, bukvalno samo stavljam vodu. Ovdje nije bilo kapsula, tako da sam uzela kafu koju sam pronašla, da li je Nes ili koja god, i prelila sam samo vrućom vodom i otprilike to je bilo to što se moje kafe tiče. E sad, ono što mi je zadatak i što pokušavam jeste da čitam knjige. Ovo je knjiga koju zaista toliko dugo želim da pročitam, međutim nije poenta da sednete i da je čitate u celom danu, već je poenta da shvatite poentu. Tako da zadatak je da ovo uradim u narednom periodu, tako da ću ubaciti to u dnevnu rutinu. Ovo gledajte, sam moja dnevna rutina svela i na to da se non stop pakujem, ali nadam se da će se to uskoro promijeniti jer bih iskreno malo i da odmorim kod kuće. Evo ovako, ja sam najbolju formu imala kada sam trenirala kod kuće. Uglavnom koristila sam ovo i trake, tako da plan mi je da je u narednom periodu kad se završi leto, ponovo krenem to da radim. Inače, na 7 dana otprilike sebi radim nokte jer ih izgrickam, tako da sad ovdje je malo haotično i to ćemo sada srediti. Ako se pitate da li normalno da neko ima ovoliki broj ovih gel lakova, verujte mi nije, a da ne pričam tu, onda ovdje ima još boje. E, ovako, kada se vratim sa svih putovanja, planiramo ceo redizajn kancelarije, uglavnom samo nam je ovo ostalo od sakoa, svi ostali su se prodali, tako da ono što planiram da uradim jeste da dokupim još ovih i kačelica i stendera, tako da će ceo ovaj deo biti pun toga. I ovdje je Dunja, pomaže mi da spakujemo sve naše pakete, zato što sad ima milion, jer ja malo nisam bila tu, neke stvari su poslali, neke ne.
Tu imamo dva laptopa za ovo slanje, iako je oznak imam apsolutno svuda, ovaj office moram pod hitno da sredim, ali to će biti neki drugi dan kad se radi. E, sad ću vam ja pokazati slike zapravo šta obično jedem za ručak. U tokulati bi to bilo nešto što mama kuva, tako da još koristim dok ne živim sama, mada već sad kad izlazi ovaj video već živim sama, da jedem njenu hranu, kuvanu itd. Tako da moje popodne, moj ručak uvek izgleda tako. I ljudi, zapravo će se ova rutina završiti neočekivano, zato što nije ni prava rutina jer nisam lepo snimila ceo svoj dan. Zato što ovo leto zaista ili sam putovala i nisam bila tu i prosto tu ni ne postoji rutina, a druga opcija je da sam se pakovala itd. Tako da stvarno na kraju sam pomislila ne znam ni šta konkretno da vam pokažem, zato što ove neka posljednja rutina mogu ustajanje kod kuće, pesko napravim ofsenu po ovo pono, isto ću te stvari da jedem i vam u stanu i želim da započnem serijal, kao što su postojali Milano vlogovi, želim da postoje Beograd vlogovi ili još da smislimo neko cool ime, Beovlogs, da li to glupo, ne znam, recite mi. Gdje bih snimala moj svakodnevni život, to su one stvari da imamo zajedno kupovinu, da zajedno pravimo doručak, ručak, večeru, idemo negdje itd. Znači ništa neko sad ludilo i da mi je na crveni tepih, ne, nadamo se da će jednog dana biti tih stvari. Međutim, ovo je više nešto svakodnevno da mi vidite ovako kako sam bez šminke. Malo pre razmišljam da završim ovaj video i da vam snimim kao tu neku noćnu rutinu, ja je imam, ali to nije ništa toliko drugačije u odnosu na sve prethodne. Skidam šminku koliko je imam, koliko nemam, koristila sam i vlažne maramice za kao čišćenje lica sad dok smo se selili, dok nisam znala gdje mi je glava, gdje mi je četkica za zube, a ne ovaj ostala rutina što se tiče lica. Tako da ne bih nekako neiskreno završavala vlog, želim ja to da vam kažem da ostatak dana, uglavnom to gledate, meni svako jutro i popodne bude isto. Međutim, nekako taj moment posle 6 je drugačiji, da li izlazim, vidim se sa njim Vojom, sa nekim drugim mojim prijateljima koji se ne snimaju. I baš smo to pričali i danas, te neke momente mi smo bukvalno nesposobni da snijemo, jer ta 12 se isključite, isto kao što ljudi imaju radno vrijeme, recimo da li od 8 do 4 ili dokle god. Ja nekako gledam uvijek prije podne da snijem ono što volim, što želim, da radim te neke, kako da kažem, zdrave navike, da budem što produktivnija, dok nekako to večer prepuštam za šta god, kupila sam mašinu za šivenje, tako da, random stvar, ali sam to htjela da kažem da želim da snimam, da želim da pravim neke personalizovane stvari za Nation, to mi je jako cool stvar i nadam se da ću vam se vidjeti. Tako da, eto, to su neke stvari koje će obuhvatati te moje vlogove, za sad mislim da će biti jednom nedeljno ti vlogovi, pokušat ću jednom nedeljno nerešeno ubistvo ili nešto tog tipa, makar mi je za početak cilj dva put mesečno, jer do sad sam stvarno bila neaktivna, ali čak to nije ni zato što ja nisam željela, nego non stop, eto, prebacivanje stvari, kupovina 700 odlazaka u salon namještaj, tako to, i to su bukvalno oni first world problems, to nije ništa strašno, niti bilo šta, a znate kad potrošite 2 sata da šrafite ormar, jedno sam u fazonu, šta sad ja konkretno da podelim na Instagramu ili na YouTubeu, ne vjerujem da bi to bilo toliko zanimljivo. Isto tako bit će i neki putovanje i svašta nešto zanimljivo, tako da želim da obećam ponovo utorak, četvrtak, subota, kao što sam to 3-4 godine za redom sam snimala prosto tim tempom i želim to i da nastavim. Tako da, eto, to je bilo to što se tiče neke moje rutine. Prvi naredni video, ako se ne varam, bit će prva kupovina u stanu i onda krećemo sa vlogovima i svim narednim videima. Tako da, hvala vam puno što gledali, hvala vam puno što pratite, što smo prešli ovaj deo gdje niste me toliko vidjeli na YouTubeu, međutim ja nikad nisam kao neaktivna, imam me da li na TikToku ili na Instagramu, prosto u nekoj kraćoj formi. Tako da, to je bilo to, hvala puno što ste gledali do sada i vidimo se u četvrtak u 7:30 sa novim videom. Ćao sljedi! I got this picture in my closet.